Saša, gorko je sve ovo bilo danas. Pa jeste, ponavlja se situacija iz Ćuprije. Znači, kad god vide našu ekipu kako igramo, pokušavaju na sve načine da unište našu igru, ali stvarima koje nisu fudbalski. Naravno, sudija odradio i ovog puta svoje. U 20. minutu ili kojem već u prvom poluvremenu dao je crveni karton, svirao nepostojeći penal. Tako da je on glavni akter i njihov, ne 12. nego 13. igrač. Oni nisu mogli, ama bukvalno ništa. Jednom su ušli u 16-terac, taj jedan put čekao je sudija, dosudio je nepostojeći penal. Šta da kažem, sramota. Mile Tomić, malo čas kad mi je dao izjavu, suze su mu se pojavile u očima. On se osjeća, ja bih rekao, beznadežno u ovakvoj fudbalskoj Srbiji. Pa ja njega mogu da razumem. Čovek sa evropskim stažom, čovek koji je trenirao takve ekipe kakve je trenirao, došao je ovde da jedan sudija kreira srpski fudbal, ne samo jedan, nego savez i ko već kreiraju taj srpski fudbal. Tako da ja njega razumem i nisu samo njegove suze bile u slučionici, bile su i suze igrača i svih koji smo se našli u slučionici. Saša, idemo dalje. Idemo naše dalje. Je da se borimo. Naše je da se borimo, da. Tako je.